Halo je pričao ser. Čekaj samo da snimim, ti jedeš tri, se njede jedan. On je ako treba znaš koliko kratko. Ako vidiš prvi. I onda odgovaraš. Nitko koji je trećo. Nitko je trećo kvalifikacije, nije ušao u finale osim ovog Ricarda Lossa. Ne uspije dva brlja. To je neuspjeh, pobitelj. Tako. Italijanić je trećo odlično. Nikad lakši, a? Nikad lakši. Evo naš vodonoša. Do sad onda... Ajde, neka svađa, ajde. Ja se napravio što mogu zamjerati. Napio se u Finjskoj dva puta. Da, da. Da, mali pije, ovo. Tam sam mjesto frizuru, da. Zavis je, okej. Si sve zapamtio. Nemoj trčati ko... Čemo 700 metara. Ajde, Young Hope, ti si mala nada, svi su, svi su zezni. Thank you. Divio sam ga kak pljuje voda. Prošlo 151.8, on je tako ništa, fuck it.